Dobar dan, poštovani gledaoci, poštovani posjetioci, rodbino, prijatelji, familijo. Dobrodošli na YouTube kanalu Paraći. Danas imamo, znači, opet neke akcije, će da vidite malo kako, gde, šta radimo i to. Uz ove akcije, znači, nešto hoću ovako da malo ispričam, da pojasnim. Kao prvo, evo, nabavio sam držač za kameru. Magnetni ovaj držač. Skida se odavde, znači ima 3 magneta koji su neverovatno jake, vidite. I opet sam uvatio za ovaj prsluk. Tako da će sad malo manje ovo da se ljulja, znači kad radim kad snimam svoj body cam. Htio sam da ispričam neke stvari koje tamo našim ljudima vidim da mnogo ljudi ne kapiraju kako to, ne shvataju kako to neko ne zna da zameni točak, da stavi rezervnu gumu. Nije im to jasno kako. Znači kako to funkcioniše. Na prvom mestu, znači da kažem da ništa od ovih ljudi koji vi vidite, znači ovdje u ovim snimcima, niti bilo ko, osim znači privatno, što se i dešava naravno, sad on mene nađe online tamo i taj pomoć na putu, road service, i ono krene moj broj telefona, lično mene pozove i onda ja njemu naplatim zamenu gume. Ja sam imao slučaj, bili smo negde dole blizu bili smo dole onaj Boys Town, LGBT community taj dole. Tu neki Meksikanac, neki, javi ga, pukla guma, ima rezervno, ali ne zna da stavi on, ne zna da stavi rezervni točak. I sad on zvao sad to da mu neko njemu odradi. Prvoga kog on pozvao, rekao mu je $200, $199. Drugoga kog našao, $160. Znači to se dešava 2 sata noću. Znači samo da čisto imate, da uporedite, znači odnos cena, koliko se to plaća i koliko ljudi i kako ljudi naplaćuju. Vi niste svesni, ljudi, kako ovde deru kožu, kako vam izvrću kožu na obogu i kakve ovde kompanije i biznis ima. Mislim, ja to ne kažem sad ništa u svoju neku odbranu, uopšte me ne interesuje, znam dobro ko sam i šta sam. Imam apsolutno 100% onaj review tamo kod ove kompanije, oni vide ko sam i šta sam. Kako ovde to funkcioniše? Znači niko ovde ne vadi pare iz džepa. Uglavnom ljudi kad odu da kupe auto, njima taj dealer, kompanija gde odu da kupe oni auto, oni im nude pomoć na putu kao uslugu i sad oni to tu protnu nekako u tu cenu, u cenu prodaje auta. Znači uznu vam tu kao, uglavnom to reklamiraju kao nešto mnogo jeftino za godinu dana, razume, $15 za godinu dana. I sad ko neće da uzne pomoć na putu za $15, mislim to je van svake pameti, pa svako će da uzne za $15. Ali to u stvari nije $15. Realna cena za taj pomoć na putu je otprilike nekih oko, pa da kažem, $100. To bi bila neka realna cena. I u tih $100 vi imate, tu zna se koliko puta vama sleduje pomoć. Ne možete vi da zovete svaki nedeljno jednom, recimo, za pomoć na putu, nego to otprilike budu 3 usluge i to je to. Onda mora da platite iz džepa, znači za svaku uslugu, koja je otprilike, ne znam da sam rekao u prošli video, otprilike $100 usluga, bilo koja usluga, isporuka goriva, jump start, zamena točka, lockout, bilo šta. Znači toliko oni naplate. Ako vam ne proda dealer taj servis na putu, taj pomoć na putu, onda vam otprilike u 99% slučaja to proda vaše osiguranje koje vi uzimate za auto. Znači oni će da vam prodaju taj pomoć na putu ukoliko on ne proda institucija gde idete da kupite auto.
What's up, boss? Hey, do you have, I saw online you guys have that Chevy Cruze hatchback, white color? Yes, I will have to check and see because we do sell a lot of cars. I want to see if we still have any stuff. Okay, I'm looking to find a parking spot. Where can I park? That one! There you go. Is it sold? No. No, it's not sold. Nope. Well, let me triple check on him. Hold on, hold on. Yo, damn. 6.5 hours later. Zadržao se ovamo, bio sam ovaj dealer da pogledam jedan autić. Majku i jebem ništačku, kakvi su to ološi, znači ovo ti ne daj Bože, posle mene neki kaže kada ti si bezobrazan. Pa znate vi ljudi kakve ovde bagra i ološ, s kakvi imate posao, ljudi te smatruju da si ti pravljen u dupe, jednostavno i to ti je. Tu nema šta da se pogađaš ti za cenu. 13.600 auto, hoću kupim neki otić na ovaj biznis. 13.600 je cena auta. 2017 Chevrolet Cruze, lep, beo, kao pucka, znači hatchback onaj pozadnji. 13.600 auto, 50.000 milja prešao. I nebitno to sve, pazi. Ali 13.600, okej. Odgovara mi cena. Otišao sam kada sad ću ima kupim auto, šta me boli kurac. Idem da kupim i završavam to, razumeš? 13.600 i ima njihova jebenova taksa. 1.300, 10% taksa, 1.400 dolara. 1.400 dolara i papirologija neka bude još 600. Njihove jebene dokumentacije, prevare, razumeš, reket, jedan, drugi. To je otprilike nekih 600-700 dolara. Znači, 15.600. Ako mene moja matematika još uvijek radi dobro. Za toliko valjda radi, jebem ga. 15.600. I ja dam 2000 učešće. To su 13.600. 13.600 na 5 godina otplatu. Na to hoću uzeti, na 5 godina. 13.600 podeljeno na 60 meseci, 226 dolara. I ovamo onamo ta kamata, ajde, će bude neki možda 4%, kaži ga 250-260 dolara, znači mesečno. Dođe lik, kaže 340 dolara na 72 meseca. 340 dolara puta 72, to su, brati mili, 24.000 dolara. Ja kažem, čekaj bre, mi pričamo za isti auto, ne razumemo koji auto pričamo. Kad on mi otvara mi neki sajt, pokazuje mi kolika cena auta na neku drugu mesto, razumeš, tamo negdje u pizdu, mislim šta mene ne interesuje koliko košta na drugu mestu, ja sam vidio tvoju cenu, došao sam kod tebe da kupim auto, mislim da razumijem o čemu se radi. Znači ljudi, to nije da se sad mi tu nešto ne podudaramo za 1000 dolara, 500, 1000 dolara i 2000. Mi se ne podudaramo, znači za 10.000. Znači, ovo je strašno, jedno reći. Ja stvarno ne znam šta bih rekao u vezi ovoga. Ali eto, krivo bi što ne uključujem ovu kameru, mora malo više da praktikujem, da mi budu uključena ova kamera. Znači da vi samo čujete to, da vi čujete to kako on, da, prodaje mi neku za 2.500 ima ta neka zaštita na auto, neki kao onaj ispolirano to nešto, razumeš, što je ispolirao moj kurac, ispoliran. Auto, razumeš, sve ima one crne ovako linije, brazden iz njega, pošto bela boja, onda oko brave i na vrate svud reda, mislim, šta je ispolirao, prodava neku maglu, pička mu materina. Jao, bože ljudi. Nego dobro, da se vratimo mi na temu. Ovo će da vidimo kako, sviđa mi se taj otić, ja ću da stavim sliku ovdje. Da vidite kakav otić to. Što se tiče sad ovog cirkusa ovako, što ljudima to nije jasno, kako to se koji to plaća, da li su ludi, koji ne zna sada za meni točak. Znači,
kad dođete ovako kod ovih ološa, oni vam između ostalog i utrape i taj road service i tu vas rebno isto, ne znam nija koliko, dobijate vi taj road service, taj pomoć na putu i vama to oni tu kažu da ste vi to kupili, ima tu ponudu za $20, znate. Šta to, sad ko neće da $20, razumeš, za pomoć na putu, mislim, svako će da da. Niko ti naravno ne priča koliko to imaš ti pomoć, oni ti kažu, razumiješ, kad se cepa guma, kad auto neće da upali, zamena baterije, oni ti to ništa, tebi opširno oni priču da kad na zamenu recimo baterije moraš da platiš samu zamenu baterije, to te košta, pa mora da platiš akumulator, znači ljudi dođu se, ja kaže, kako bre, imam bre sledom i akumulator, odakle ti bre sledom akumulator bre, ko ti bre rekao za akumulator, evo ovdje piše ne sledujete nikakav akumulator. I onda ti dolaziš tu posle s njima u tu neku dilemu, raspravu i to. I iz tog razloga, rekao sam, možda sam i rekao malo bre, ako vam ne proda to diler gde kupujete auto, onda vam to proda osiguranje, kad uzimate osiguranje za auto. Znači oni vam to isto prodaju, po istom sistemu, po istom šablonu to vam prodaju. I eto, iz tog razloga ljudi to koriste. Upravo iz tog razloga. Jer ovi nude, prodaju ti, razumeš to, utrape ti, prodaju ti i sad ti imaš tu pomoć na putu. O čemu se tu radi? Sad da uđemo dublje u srž malo biznisa. Radi se o tome što veliki broj ljudi nikad i ne iskoristi u stvari tu pomoć na putu, ali eto, jednostavno ljudi to kupe čisto da imaju. Kao, eto, ono što kažu peace of mind ovdje, znate, da mu drži tu taj strah. Slučajno neće upali auto, išao negdje na put se nalazi, pukla guma, ne zna on to razameni, gdje se on jebava, neće dizalica, ovamo, onamo, ne može da razvije šrafove, on lepo čovjek okrene telefon i ti lepo dođeš njemu, zameniš točak, staviš rezervnu gumu. Tako to funkcioniše. Fora je u tome što neko će da koristi 3 puta i 4 puta, 3 puta može da koristi, 4 puta već ne mora da platiš džepa za 4. put. Neko će da koristi 3 puta. Neko će da koristi 3 put, ali većina ljudi nikad to neće da koristi. Ako vam nije, evo još ovo samo da ispričam i završavam ovaj video. Ako vam nije jasno, eto recimo u Ameriku, znači uzmite sad ovako za primjer, šta vam nije jasno? U Srbiju je usluga točenja goriva na benzinskoj pumpi, znači vi imate točioca koji vama izađe i sipa vam gorivo u rezervoar. Recimo to je ovdje za ove ljude isto onako besmisleno. To ti otprilike ista stvar. Kao što vama nije jasno ovdje za rezervnu gumu, zamenu, isto tako tamo je po pitanju točenja goriva. Ovdje sam točiš gorivo na benzinsku pumpu godinama već. Znači bilo je ovdje isto ti koji su radnika na ti točioca, kako se zvali, na benzinsku pumpu, ali to je možda ukinuto 70. godina, tako bi ja rekao nešto. To bi bilo to, ljudi. Pričam u sljedećem videu još malo tako neke šta se dešava, malo da pojasnimo jedno drugo šta ima. Vi pitajte slobodno u komentare šta koga zanima, pa ja ću snimim video šta vidim, tako neko interesantno, zanimljivo pitanje. Doviđenja, prijatno. Everything changes.